Posledno nedeljnog odlaganja, ljudi iz futbolskog kluba Spartak i mesne zajednice Prčevac teška srca sinoj su ipak doneli odluku da ovogodišnji turnir u malom futbolu koji je trebalo da se održi na pič terenu toj mesnoj zajednici ipak otkažu. Nas se traži da imamo licencijerene redare. Jedan redar košta 3000 dinara, od nas se traže da tačnu satnicu odredimo od koliko do koliko, posle toga bi bile krivične prijeve ako bi neko bio u okolini od 100 metara, znači na tom terenu. Od nas se takođe traži da se napišu odgovorna lica i sve te zakonske norme koje naravno nemam ništa protiv, ali mi kao amaterski klub i kao volonteri koji smo pred dve godine odvojili deset dana od svog odmora, od svojih porodica, radili volonterski da bi posle 16 godina organizovali turnir u naselju, da ja smo dobijali pohvale, lepo je to sve, ali nažalost sad smo odlučili da ipak ne održimo turnir, jer eto ne želimo da neko dobije krivičnu brevu. Interesovanje za učešće na turniru je bilo veliko, ali će mnogi zbog ove odluke biti razočarani. Žao mi je pre svega one dece, znači već smo imali preko preko 10-20 ekipa u jednoj grupi, u drugoj. Ja sam čak i razmišljao da, da ne bude seniorski deo, da bude samo turnir za decu, jer su ogroman broj de, de, dece i ekipa znači, 9, 10, 11, 12 godina i do 16 prijavili. Ali eto, nažalost, ne smemo da rizikujemo. Ja se nadam da će doći neki bolji dani, da će biti malo više razumevanja. Tražene su, da kažem, i dodatne mere što se tiče e, COVID-a, sanitarne stvari i tako dalje i tako znači. dalje. Zahvaljujući volontiranju entuzijasta prikupljena sredstva sa tog turnira korišćenjena su i za funkcionisanje futbolskog kluba Spartak. Ilic se boji da će zbog striktne primene propisa, koje ponekad nemoguće ispuniti, svi amaterski klubovi biti ugroženi. Nažalost, bez klubova, turnira, takmičenja, nema ni decu u sportu, što je već izuzetno ozbiljan problem.